gotta change. That makes two of us. That makes two of us. If it never opened up my heart, if it never opened up my door. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Il sale normalno per auto pred putom je tradicija. Već postalo davno od kako postave samouslužne perionice. Ljudi, ovaj put odmah posle predajena. Znači, pravčak na Makedoniji. Mogu vam reći da je milina voziti. Ozbiljno, toliko je dobar put. Da, nema onih ludih krivina bez veze. Baš je dobar put, stvarno je ono bar. I sve je lepo obeleženo, sve je novo, sve. Vidjet ćemo u stvari kakav ja nisam išao autom nikad za Makedoniju. Ali nikad nisam išao. Jeste ti uopšte rekla gde mi idemo i zašto idemo? Ne. Nisi rekla, ovo ja moram da ispričam onda. Da. Super, evo sad ću da vam ispričam. Inače, idemo u Makedoniju, u mesto koje se zove Strumica. Moja sestra se udaje, pa idemo tamo na svadbu. Posle toga, jesi to pričao? Nisam to pričao. A, nisi? Ok, onda će to da vam ispričam. Posle toga idemo u Skopje i tamo smo dve noći u jednom super hotelu. Malo ćemo da istražimo šta tu ima u Skopju. Vodi Majna nekoliko mesta koje sam ja zapamtio kao jako bitne tačke za probati nešto ukusno. Burek i ostalo. Tako da, eto, baš se radim. Nisam nikad vozio kroz Makedoniju, uvijek sam išao autobusom. Pa, eto, baš sam vozio. Vozio si kad sam išao u Grčku, nisam vozio. Pa tada nisam išao u Makedoniju, išao sam kroz Makedoniju i to samo ka Grčkoj, ali ovako sad idemo Skopje, pa posle Skopje Strumica i tako da, eto. Znači dalje sve lepo obeleš. Ja ne znam šta je meni ovo na staklo, znači ljudi. Nastop neke bube i ptice. Ali ova buba kad pogine ovde na staklu, znači to se toliko razdi, ja ne znam šta je to toliko, ja uopšte ne mogu da shvatim. Da to ne može uopšte brisači sa onom tečnosti za staklo, ne može da se skine. Znači moram da stanem pa krpom da, ne znam šta je to, ali masakra mi. Pogledajte to, molim. Hvala, stvarno ću morati da stanem. Pa dobro, na sljedeću pumpu. Da, zašto stajemo na pumpu? Zašto? Da Maja kupi lepog za trepavicu. Nema toga ništa, da Sajko kupi grickalicu. Jer nije siguran dalje ponovo kako preživjeti 4 dana bez grickalicu. Ovaj vlog može da se zove. Probao sam da preživim 4 dana bez grickalicu. Vodi u Makedoniju, Skoplje i u Strumicu. To je, mislim, jedino mesto gde si ti bio bez mene. Ostalo smo sve generalno više, što znači da bi ja Salita trebalo da vodim ovu Sunčev breg. Vi ljudi znate da je ona išla na moja, znaju sigurno. Sto pa što znaju. Ljudi, ja sam bio u vojsci, dok sam ja bio u vojsci, tamo gulio krompir i šta sam svašta radio, kopao rovove, gospođa je išla sa vratom na more, u Bugarsku. Je li to lepo, sad vi meni recite. Je li to lepo? Što znači da sledeći godin? A ja sam bio u Novom Sadu, znači tamo sam služio vojsku, ona je tamo živela, što znači smo mogli svaki dan da se vidimo. Ne? Ona je odišla na more. Što znači da ćemo sledeći godin morati da ostavimo baby, da odemo u provod u Sunčev breg? Svašta sam joj opet čela da. Bar jedno, 3-4 dana čisto da se ja prisetimo samo i da vidi kako je lepo to. Nije, ona u stvari hoće da se opere. Kao da to već jednom prođe, da bude, da posle može da kaže, eto, vodila sam, eto, pa, pa išli smo zajedno sad, to, anulirala sam. Jo, stigli smo. Jo, stigli smo, posle 100 godina, če ne mogu vjerujem, nigde nisam video da se duže vozi 20 i 30 van grada, i to ne zato što su radovi, nego zato što tako stoji znak. Znači, jako je dobar put generalno, ali ovo, znači, poslednje do Strumice, kroz ta mala mesta je... 30 km, skoro 50 minuta. Horor. Inače, stigli smo u hotel. Hotel je Villa Park, koji se nalazi u Strumici. I ja odmah moram da kažem da nismo mi birali hotel. Hotel je odabrala moja tetka ili sestra, ja ću se sad ograditi, nisam siguran. I mogu vam reći da su super odabrali, ali sutra ćemo pokazati zašto. Ovaj hotel je jako lični, jedan koji smo mi posetili, koji ćemo ponovo posetiti i koji mnogo volimo. Ludilo slike smo tamo pravili, pa ja se nadam, Marija, sutra. Ko zna, da. Malo da se slikamo, da se slikamo. Dakle, to je soba, imamo krevet, ovo je kupatilo. Ukrivit je sobom jedan.
Ne znam ko se, ne znam ko se više u Jelbrdo kupatilo sad, ja još sam. Da, ovdje nema gdje da se staje, da, užas. No, to je sobo. Ali zato je jako bitan dole hol i sala gdje je venčanje. Da, a to ćete ovdje vidjeti. Ovdje je venčanje sestrino, znači u istom ovom hotelu, tako da bit će nam lako da... Ordinira. A dole hol je... Znači kakve stvari ima, super. Posle ćemo se prošetiti tamo, sad malo da... Sutra ćemo. Pa dobro, nećemo fotkati, sad imamo da prošetamo. Sad ćemo da prošetamo i idemo da se idemo malo sa rodbinom i onda sutra, kad se lepo skockamo, idemo malo da slikamo i vodimo vas po hotelu. Da. Tako da sad, bye bye. Bye bye. Dobro, dobro utro ljudi, dobro dođete u Makedonija. Uzeli smo ovdje domaću kafu i sad kad ja sam pokušao da naručim, tako sam i rekao, domaća kafa, i on mi je odmah ispravio turska kafa. Ako neko pije ovu kafu, najviše to smo definitivno mi. Ja mislim da je to bilo skroz korektno. Maja, šta ti misliš? Vidiš da i oni put čula moj predlog, nisi pre toga čula. Pa vidiš da i oni piju. Prava. Miriše mnogo dobro, ali miriše. Ali zašto se ne zove makedonska kafa? A što bi se zvala? Samo zato što se sprema u Makedoniji. Njoj je poreklo turska. Ne, ja ipak mislim da bi to trebalo bude srpska. Ne, treba znači, da ostane turska i svuda i u svakoj zemlji bi trebalo da... Da li ste za to da se turska ne. Kafa kod nas zove srpska kafa? Ja se ne slažem. Ja se slažem. Evo već imate jedno da, jedno ne. Pišite da. Ja mislim da bi trebalo svuda i u svakoj zemlji da lepo nazove to turska kafa, lepo dođeš kako se daješ jedan turkiš kofi i čao. Svuda, a ne odeš tamo, ja onda ti mi... kapu vašu domaću, da li je to da sam lijepo rekla ili nisam, i onda mislim logično tu sam kapu. Nisam prošao ovo što kroz hotel, nisam vam pokazao kako izgleda ovaj hotel. Inače, ovaj hotel park, vila park koji se nalazi jako blizu centra Strumice, nalazi se u samom parku, ima jako lijepu baštu. Evo ovdje mi sad sedimo, to je u stvari ta bašta. Hotela, sjajan hotel. Jako posjećan hotel Prezident u kom smo mi bili u Karlovcima. Ima taj barokni momenat, bar u zajedničkim prostorijama. Ajde, sobe nisu takve, ali zajedničke prostorije jesu, sale, sjajna tu gdje je sveka pravila venčanje. I tako, ja ću se proći malo kroz hotel da vam pokažem, a onda ćemo se pozdraviti sa mojom dragom rodbinom i idemo u Skopje. Idemo u jedan drugi hotel, idemo malo da posjetimo Skopje. Maja nikad nije bila tamo, zato sam ga vodim. I znači, uživajte malo kadrovima i onda Skopje. Pozdravili smo se sa Strumicom, na svadbi je bilo jako lepo, hvala Makedonci, opet ste bili jako ljubazni, ja vas tako i pamtim. Još jedan čestitke moje dragoj sestri, mom dragom zetu, želim sve najbolje, što kad krenu kao čestitke i pozdravi na Facebooku i to, neću da patetišem. Pozdravili smo se sa Strumicom i sa cijelom ekipom i sada idemo pravac Skopje. U Skopju smo smešteni u jednom sjajnom hotelu u centru grada i malo ćemo sprovesti kroz taj hotel, malo ćemo napraviti pauzu, idemo malo u spa, obići ćemo nešto malo. Da. Jer nemamo baš mnogo vremena. Koliko možemo da obiđemo za dva dana, mada koliko vidim dovoljno je. Jer generalno ono što ste nam preporučili to je samo nekoliko stvari i to se baš dosta ponavlja, tako da ćemo obići to što ste nam preporučili. Da.
i stižemo u hotel za nekih sat i po vremena možda, pa se javimo iz hotela. Kad stignemo. Da. Stigli smo ljudi u hotel Marriott. Šta je super kod ovog hotela? Super je to što ima garažu ispod hotela, nalazi se u samom centru Skopja, tako da... Eto, drago mi što znam gde mi je auto. Ja sam opet ostavio koferi Maju. Koji sam ja, meni kralj. Izvini, 100 puta. Sad ću ja s tim koferima. Ajmo sad. Ko je to meni lep? Šta radi, baby? Ja sam čekala da ustaneš, jel da? Elevator. Neću stepenicama, dosta mi stepenište. Stigli smo, soba 416, nismo još ušli. Da li ćemo ući, zavisi od Maje. Čemo ući, Maje. Da, kofer ovaj put ne ostane tu. Teška smrta. O, pa, bolje vas našli. O, baš le. Imamo pogled. Pazi. Aj, jao, brate. Aj, jao. Kakav pogled imamo, ljudi, i ju. A po ome podsjeća na Dubrovnik, Zagreb. Pogled na trg. Kako je topa. Ju. Topa je ludilo besa. Što bi ti rekla, Majo? Ludilo besa. Šta ima tu žena? Hajde. Hajde, vidi. Open. Pegla! Po peglu sam se vratio u auto, jer ostala je jedna kutija tamo sa cipelama i ja kažem sad ako mi bude trebalo nešto da ispeglamo, da idemo da slikamo, nećemo imati. Idem gore i nosim tu peglu i govorim, gledaj sad kada u sobi ima peglu, naravno da ima peglu. Sjajno. Dobro jutro ljudi, novi dan u Skopju, odnosno naš prvi dan u Skopju. Sinoć smo bukvalno pali, znači odmah smo zaspali, nismo ništa ni snimali, samo smo malo prošetili, večerali i vratili se i legli. Pa smo došli na doručak, sjajan doručak i malo drugačiji ambijent. Malo je podsjećen na hotel Renaissance Düsseldorf, malo je u tom nekom kozonu. Sjajan hotel, sjajan doručak, pijemo kafu. Koja je ovo kafa? On je rekao domaća. Domaća kafa, samo što su nam sipali ovako puno jednu. I jako lepo. Ja sam tek sad probao, stvarno jako lepa. Današnji plan je da malo obiđemo spa, da vidimo šta može da se vidi u Skopju, malo da obiđemo centar, treba nešto da slikamo. Ne znam šta ćemo okolo da vidimo, obzirom da je danas ponedeljak i da žičara danas ne radi. Nismo to ni znali, ali... Zato su ljudi sa Instagrama, tu je sve na Instagramu saznamo. Na Google. Na Google?
Vidio sam se zapisivala s nekim, aha, znači čeka Google kaže da ponedjeljkom ne radi, pa dobro. Možda sutra... Sutra i... Sutra onda kanjam. I sutra kanjam, a danas onda spa. Danas sam tu malo po centru, stara čašija i ona Instagram kafe. Instagram kafe, da, Instagram kafe. Ljudi moji, pomeramo sve na viši level, upravo se desilo, ja ne znam, istorijski trenutak stvarno. Vozio sam se u liftu, ljudi, sa, ste spremni, sa Eros Ramazzottijem. Znači, da li možete da verujete da smo Eros Ramazzotti i ja bili u istom liftu? Ne pevam neku pesmu. Bože, sad ću ja da pevam da mu kvari. Ti si se vozila sa posadom njegovom, a? Da, pa došao privatnim avionom, pa su oni kao, svi izgledali ovdje smešteni. Moguće. Da. Ona se vozila sa posadom, a ja, šta ćeš? Ja sam posluga. Ti si posluga. Inače, on ovde večeras ima koncert ovde u Skopju u areni, u VIP areni. Ovi, videli smo ono, ja sam nekoliko puta spomenuo. Da. Da je, ja sam spomenuo nekoliko puta, rekao je da ćemo divno da gledamo Ramazzottija, pošto danas ovde nastupa. E, ja pitan te uvek, ovi, kako smo tako lepi i ispeglani. Eto, kako imaš peglu lepo i peglaš. Nekad na ženi staviš jastuk ispod i peglaš. Nije stomak jastuk. Nije stomak jastuk. Često damo hotelu da nam ispegla stvari. Odnesemo dole i recimo kažemo da nam sve to treba za sutra. U principu odnesemo sve što imamo i kažemo treba nam za sutra. Onda oni nama to ispeglaju ili nosimo ovu putnu apoteku. Sad smo inače krenuli putno da slikamo apoteku. Putnu apoteku. Šta ja pričam? Ili nosimo ovu putnu peglu. Alo, alo. Ne znam šta pričam. Znači... Krenuli smo da slikamo i onda smo vidjeli da ovaj jedan deo haljine nije ispeglan. I onda lepo ovako stavio jastuk ispod, da se lepo raširi haljine i sad kad izvučiš, voila! Sve ispeglan. Ajmo. Ajmo da slikamo. Uff, fino smo doručkovali. E sad idemo da slikamo nešto. Da se onda vraćamo u hotel da se presvučemo jer ne mogu ovakav u šerpi. Inače ova košulja je kupljena u Indoneziji. Da. Stižemo, a? Da. Ajde. Ko je to meni sladak? Može jedan okret za video? To okreći, mislim, da, cool. Krenuli smo da obiđemo malo staru čaršiju. Ljudi, 30. septembar je, 30 stepeni ima. Znači, gori zemlja ovdje. Ovdje, bukvalno, ovaj pločnik. Znači, ne može da se diše. Uopšte nismo očekivali ovako vrijeme generalno. Ni u Strumici ćemo imati tako toplo vrijeme, ali i ovdje i pogotovo, mislim. Tako je toplo. Horor. Ja sam mislila da će bar biti ono nekih do 20 i to je to. Pa da, od prilike smo tako i se spremili, da. Jesene stvari, znači... Ne, ovo je bukvalno ono za šorcevi majice. Haos. Čekaj, idemo odavde kako se vidi Skopje. Vidite ovo, ljudi, gde god pogledate neki spomenik, nešto pre, znači previše svega stvarno. Znači, toliko je sve skoncentrisano ovde u ovom kao delu gde je trg, znači evo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ne, bez toga. Znači, 10 spomenika na 200 kvadratnih metara, bukvalno. Stvarno previše. A? Da, sa druge strane nas čeka isto to. Ovo je mnogo lepo, arheološki muzej. Makedonija je mnogo lepo izgleda, stvarno lepa zgrada. Mislim da možda niko nešto može slika. Stubovi su interesantni. U stvari vidi se ovog drugog mosta, mislim, o ovom drugom mostu da ne govorim, mislim, pogledajte.